Jedne sam večeri među večerima avgusta sedeo sa babom u Miloradovoj kafani, gde je crni patos večno mirisao na davno prosuto pivo. Pio sam oranđadu, napitak čiji će prestiž docnije samo kokta na neko vreme uzdrmati. Dva ili tri stala dalje sedi Joška Perjar, kome je Farkaždin u jednom trenutku njegovog dijalektičkog razvoja bio baza, i njegov brat, koga nisam upoznao, a koji je imao plave oči, što da mi je neko dotad kazao, ne bi sverovo. U Birtu je zatišije pred ništa, radni je dan i mi smo jedini gosti. Razgovor, braće, niti slušamo, niti ono što dopire do nas razumevamo. Odjednom se bez ikakvog prelaza sa nerazgovetne emisije vesti prešlo na muziku. Začulo se jasno i odlučno, tarapani, lepše nego radio pevači kad pevaju. Dušan Nikolić Kalea jeste to krasno otpevao, ali ipak vođen i orkestrom i pravovercima koji su vedrili i oblačili u studiju Radio Beograda. Joškin brat je međutim sve i onako lepe fraze bogato produžio i ukrasio. Pesma ima tri dela, jedan lepši od drugog, i svaki je bio podjednako unapređen. Sama se među delovima uspostavljala nova simetrija, ili je već postojala, daleko pre nego što će pesme početi da se snimaju. Joška, koji vidi se da mu je brat i kome se ispod šešira kosa isto podiže uvis, prateći na potiljku obod, a ne zemljinu težu, morao je i sam biti muzikalan, ali ga nije ni u jednom trenutku pratio, čak ni kada dođe brži deo, Sima Banka, uživao je kao i mi. Da li su njih dvojca proslavljali neki uspešan trgovački ciklus ili je gost zapevao naprosto zato što su se u zdravlju našli? Ja sam se kod kuma Milorada obreo da bih predrasudu o suđenoj crnookosti doveo u pitanje i da bih čuo kako se melodija koju sam i ja znao može promeniti. Kao što sadnica višnje kad je vidiš posle dve godine olistalu mladorotku i jeste i nije isto ono rascjenije. 20. vek ušao je bio uveliko u svoju neslavnu završnicu. Vozim se predveče u Farkaždin, na bankini stoji prilično velik auto, stariji još od moje Škode, čitava antilopa gnu iz zlatnog teleta, oko antilope šestoro Roma, zaustavim se naspram njih, šta je bilo? Pošli na saranu i ostali bez goriva, nisu uplakani, ali su ozbiljni, slušaju pažljivo kako njihov port parol predstavlja zajednički gubitak, tugu i brigu, ja kažem, ne pitajući ko je umro, ni di, da imam benzina, samo nemam nikakvo crevo, ni kanistar, imamo mi, rekoše uglas dvoje ili troje ožalošćenih. Živnuo je i onaj koji me je oslovio i koji je delovao i kao najbliži srodnik preminulog i kao vođa puta. Pretakanje počinje, ja sam ponudio 3 litre, fraj, motrim da se moje dobročinstvo ne popne na 5 litara, putnici pale cigare, počinju da čavrljaju na maternjem jeziku, svak se oraspoloži kad zna da će putovanje nastaviti, ali ovde je promena baš brza i osetna. Tugovali bi i brinuli složno još minut ili dva da sam se ja predomišljao, ali mračni razlog za večernje putovanje pripremili su za nekog ko je tvrđi orah od mene. Sad me nagrađuju iskrenošću. Poverovo si da nam benzin treba, ispravno si shvatio našu muku i sad nije ni potrebno ni lepo da te mi omalovažavamo i da te varamo kad se sve završilo brzo i ne treba lepše. Od Pančevačkog mosta na semaforu pre Bogoslovije prosi devojčica. Ima možda 11 godina. Ne nudi da pere stakla, niti ima pribor za to. Zna koliko je lepa i koliko je mala i otvoreno prosi. Dam joj svaki put po nešto, a jedne godine joj u oči Uskrsa dam više nego obično. Nisam siguran, ali kao sadašnjih 80 dinara. Prošlo 4 ili 5 dana, opet se ja vraćam iz Farkaždina, prilazim i dok čekam pred semaforom. Hajde ja da je preduhitrim. Jesi potrošila onih 80 dinara što sam ti dao prošli put? Držim da sam je pitao nešto ipak neočekivano, zašta nema pripremljen odgovor. Sve je otišlo, na farbu, na jaja. Za više svrhe, mislim se ja. Pa ti se šališ i na moj račun koji se vladam kao MMF i nadzirem kud ide moj novac. Šališ se i na račun najradosnijeg praznika. Švotaš se i mojoj neizrečenoj zabrinutosti da je moj milodar uložen u cigarete, a ostaješ jednako ljubazna, politički i verski korektna.